čega se sjetim. Ćuti ti. Šta znači pet? Šta znači šest? Pet, pa možda 50.000. Šest. Aj, ne spredaj se, lepo te pitam. Ne, pa možda znači svako ima svoje viđenje šolje. Viđati... Šest. A ne, ja nisam ne razumijem o brojeve, ja ti znam samo... Šta znači beba? Vopi, kola i dve kutije cigara. Cigare, bravo, production! A dve kutije. Šta je to, neću kolu, neću pivo. Šta? Neću pivo. Znači, pobedila. Ne. Samo malo. Oću, samo... Malo. Nemoj da vičite. Na mesta. Nemoj da vičite na mesta. Svi odmah. Sada imate dve pakle, to je 40 cigara. Koliko vas puši u grupu? Ko se cigare? Ajde, prebroj. Alex, ja. Nemoj da dodirate se ništa sad dok ne... Ne dira nikom. Nećemo dodiramo, nego bre... Požurite, stanite svi pa ne daje. Ko je od vas 12 pušača? Ja ne znam, Milica. Ja, dva, tri, četiri. I Marić. Ne, ta nije bio stan. Da, nije bio stan. Četiri. To je 10, po 10. Ja imam korba! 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 Pet cigare. Kupuže se sa nama. Ko je se bio? Alo! Pa nismo druži. Gdje on mi je? Dođi, Kristina, va. Nisam puno noć. Kratko. Dragi zadrugare, u današnjem izazovu je pobedila grupa koje su bili Kristijan, Cvele, Čorba, Neca, Kristina, Milić, Sanja, Matora, Teodora, Aleks, Dragana i Jana. Čestite po pobednicama, šaljemo nagradu. Čestite, čestite, čestite. Daj mi fantu! Čestite, čestite. Koliko nas imamo sad? Ajde, lepo. Dalje, dalje. Ne možemo. Bravo. Koliko nas ima, ajde mi se ovo pravo. Ajde. Ko puši? Ja, ne, ti ćeš... Sok? Ja neću ništa samo cigare. Ja hoću pivo i cigare. Ko puši ovde? Ja. Ajde, polako. Naš četiri, mislim. Ko puši, nisu nešto drugo. Ko puši, ajde vidimo. Milica, ja, Teodora, Ana. Milica, Teodora, Ana i... Ana, ti smo sve. Dajte čaše, da ne bih... O, Anči, dobila si cigareci. To sam ih jer eto molio skoro. Da idem da se kupam mokra mi dupe. Ajde, ne su pabalo, molim. Podijelite kako. Ma idem da se kupam, ženo, mokra mi dupe. Goro! Ja imam 2, 4, 6, 8 piva, ali ne pijem više, ani manje. Ja znam ko pije. Ne. Kod Milice.